pičko, to si govorio. Ja, uđi u Crnogorska, ajde, uđi govna, dođi mamu da ti jebe, dođi da ti jebe. Bosanac, Crnogorac i Srbin. Ko vic neki. Ej, što misliš, ko na kraj zajebe u drugu dvojicu? Kako ko, brate, ko? Pa Srbin. Pa nisam baš siguran. Sve znaš, onda možda ideš. A je li? Ja ništa ne bi, brate. Dok ne se zamislim, i dalje je careva kućkica. Brine me to, razumiješ? Nemoj da se brineš, ne ti to dobro za zdravlje. Ne, jel? Nisam ja ničije puškice. Pogotovo na carava. A? Alo, zjedo ti je zagrit zavišćeno što može progutati, ti jasno to? Dogovorili smo se. Sljedeće srijede, jel može? Može, kad god želite. Dobro, dobri moj doktore. Ništa se mi nismo dogovorili, stane da vidimo kakva je to injekcija. Ma ne treba ništa da se brinete. Gledajte to ovako. Kratkotrajan bol za mogućnost dugotrajne sreće. Te ne seli častiti. Dobro ti je ta šminka, znaš, dobro izgledaš. Samo si zaboravio karmin da staviš. Si rekao Sjenice, jel? E, tam. Završeno ti to, samo da se... Što sam ja tebi rekao, od sad ti je ben blesovo. Jesam li ti rekao da mi ne prilaziš dok te ne pozovem? Jesam li rekao da mi se ne obraćaš dok se ja tebe ne obratim? Oj, brate, nisam ništa loše mislio. Nisi ti, sine, ne mislio. U tome je problem. Nego si povuka na čaču. A si uliko. Vasilijević, Urašinović! Ođe si, Srpiko. Što je bilo, Švrću? Šta već je ovde? Htio bih da vam postavim par pitanja. Pa ja bih htio da te šutim nogom u stomak da povratiš golu, eto to. To je legalno sve. Ima papir ispod sice. Što je bilo? Što je? Ovo tvao djelo u Nemanjima. Evo čak ne ste pokušali da me slaže nešto. Što smo rekli za treći put? Tri korne. Penal.